Najmanje 17 različitih vrsta karcinoma ima veću verovatnoću nastanka kod mlađih od 40, čak i mlađih od 30 godina. To su pokazala neka istraživanja naučnika. I to nije najgora prognoza, a šta jeste i kako se dolazi do toga da mlada osoba dobije dijagnozu raka pre nego neko tri puta stariji. Naši gosti su profesor doktor Vladimir Kovčin, specijalista interne medicine i subspecijalista onkologije i docent doktor Srđan Marković, specijalista interne medicine i gastroenterolog. Dobro jutro i hvala mnogo što ste danas naši gosti. I profesore Kovčinu, eto, kako, svi se odmah zapitamo, kako je moguće da neko ko je mlad čovek, koji je možda ispod 30 godina ili 40, ima veću verovatnoću da dobije neku vrstu karcinoma nego neko ko je možda 2-3 puta stariji? Pa ako pogledamo da je karcinom bolest koja je vrlo podmukla i uzrok nastanka karcinoma je multifaktorijalni, onda možemo delimično da odgovorimo na to pitanje. Ako mislimo o genetici, genetika nije toliko zastupljena, ide do 12% samo kod nekih karcinoma. Znači da mora da postoje neki drugi uzroci. Zašto sada mlađi obolevaju mnogo češće i imaju veći rizik nego starija populacija? I ako raščlanimo sve uzroke koji mogu ili većinu za koje znamo, onda možemo da dođemo do nekog odgovora. Jer da bi karcinom nastao, potrebna je određena kumulacija, odnosno nagomilavanje rizičnih faktora i rizičnih materija u organizmu da bi se bolest ispoljila. To ne znači da će svako u istoj situaciji oboleti, jer naš organizam se svojim mehanizmima kompenzatornim bori protiv različitih patogena, tako i protiv ovih materija i uzročnika karcinoma. Ako pogledamo u istoriju, znači nekom moja generacija i u to doba mi smo imali hranu koja nije bila konzervirana, bilo je mnogo manje industrije i mnogo manje zagađenja i vazduha i zemlje. A s druge strane, mnogo manje pesticida tek su se pojavili i sve to može da utiče u neko vremenu da dođe do kumulacije. Međutim, u to vreme nije bilo toliko zagađenja, a sada ako pogledamo, sve oko nas može da bude štetno i kancerogeno. Bukvalno sve. Od hrane, vode, vazduha i mlade osobe odmah po rođenju dolaze u kontakt sa takvom sredinom i vremenom, naravno, kumulacijom svih tih štetnih faktora povećava se rizik za nastanak karcinoma. Starije osobe su celog života bile izložene, napravili su kompenzatorne mehanizme jednim delom, a s druge strane, za taj životni period kada nije bilo toliko kancerogena, one nisu kumulirale dovoljnu količinu koja bi izazvala bolest. A, eto, doktor Marković, koliko je u gastroenterologiji, koliko su prisutni ovi neki podaci? Pa, generalno, mi se uvek iznenadimo kada nađemo, recimo, tumor karcinom debelog creva kod mlade osobe, i to su obično, da kažemo, oni karcinomi debelog creva sa nekim ranim početkom, ispod 40. ispod 30. godine života. I tu obično ne očekujemo karcinom. Dijagnoza se postavlja kolonoskopijom i prosto se i mi negde tu osetimo loše u tom momentu kada osobi koja ima 30-40 godina moramo da kažemo da ima malignu bolest debelog creva, ali se generalno je to česta, da kažem, pojava i sve češća. I prema literaturi je negde zastupljenost upravo ove forme. To je posebna forma karcinoma debelog creva ispod zapravo 40. godine. Ali ovi pacijenti ne podležu skriningu karcinoma debelog creva. Vi posle 50. godine imate ustanovljen skrining i traženje tumora debelog creva, traženje tih polipoidnih lezija koje se uklanjaju, jer kao što je profesor malo pre rekao, da bi nastao karcinom u organizmu, pa i karcinom debelog creva treba da prođe dugo godina. Da se desi ta akumulacija genetskih promjena pod uticajem faktora i da od jednog polipa koje veličine par milimetara nastane karcinom koji zatvori čitavo debelo crevo, prokrvari i vi zato imate kasno otkrivanje kada se simptomi već jave. I to je generalno problem kod, da kažem, same dijagnostike ovih tumora debelog creva. A tu jako je bitan moment kod mlađih osoba jeste upravo i ta genetika, porodična anamneza, da li ima obolelih članova, familije,
i to je negde podatak koji je dragocen, jer ovi pacijenti ne spadaju pod običan screening tumora. Oni apsolutno treba da idu na kolonoskopiju ranije nego osobe koje nemaju obolelog člana. To je koliko je postojala neka anamneza, ali tako? Tako je, to je podatak koji mi moramo da znamo. Sada, ono što je interesantno kad je u pitanju ta porodična anamneza, laičko jedno pitanje, ali više puta sam čuo da u razgovorima o ovoj temi. Do kog kolena treba da obraćamo pažnju da li je neko imao neki problem ili ne? I što se kaže unazad, baka, deka i više kolena, da kažem, direktnih potomaka i onih tetka i slično, ujna, stric, strina i tako dalje, i tako dalje. Apsolutno postoje kriterijume za karcinome debelog creva. I to su, da ne zamaramo sada, ti amsterdamski kriterijumi za Lynch sindrom, tako zvani, sad nećemo ulaziti toliko duboko, da je bitan broj obolelih članova. Ne koje koleno, drugo, treće, četvrto, da li postoji jedan oboleli član familije, dva ili tri, ili je to apsolutno jedan kriterijum koji uslovljava da se tom čoveku uradi kolonoskopija ranije u životu. A to ranije znači bar 10 godina pre nego što taj oboleli srodnik dobio tumor debelog creva, ukoliko takav podatak znaju. Međutim, pacijenti obično nekad kažu, ne znam da li je imao tumor jetre, tumor creva, tumor želuca, ali uvek treba posmatrati kao da je imao to i uvek bolje proveriti i ne naći ništa, nego prepustiti slučaju i prosto propustiti tako ozbiljan medicinski problem. Da, to naravno, ali eto, mnogi nas i nemaju način da znaju već, pa možda drugo, ali eto, već treće, četvrto koleno, to skoro pa nemamo način da znamo. Da. Je li tako, profesor? Jeste, jako teško da u ovo vreme znamo od čega su nam svi rođaci bolovali, tako da jedan od jako bitnih podataka, ovo što je kolega Srđan rekao, je ta anamneza i kad pacijent dođe, bitno je da saznamo što više o tome koje su se bolesti javljale u porodici. Ono divno vreme kad smo imali porodične lekare, to je bilo pravo, jer porodični lekar je bukvalno znao više o celoj porodici nekoga nego sami mi, o tome. Tako da je to bilo i vreme kada je moglo da se na neki način mnogo ranije interveniše i da se bolest možda otkrije ranije. Ali problem je upravo taj što mlađa populacija prvo im ne razmišlja o tome da mogu da obole od jedne ozbiljne bolesti. S druge strane, često trpe neke simptome koje misle da su uobičajeni, pogotovo kod tumora debelog creva. Sve liči na neko trovanje s hranom, lošije podnošenje hrane i ne obraćaju pažnju na to. Čekaju da to samo prođe. Međutim, bolest je vrlo podmukla i tek kada dođe do nekih vitalnih struktura, recimo nagrize krvni sud ili zatvori pasažu creva, onda se tek javljaju pacijenti lekarima, a tada može bude veoma kasno. Jasno. Evo, profesora, malo pre ste pomenuli da je puno uzroka i pominjali ste te rizične faktore. Pa, hajde malo da nam to pojasnite. Znamo da postoji mnogo, da može da bude puno uzroka, ali koji su neki osnovni, da se tako izrazim, i šta sve može da bude uzrok i taj rizični faktor o kojima ste čak i... Generalno, bukvalno sve oko nas može da nosi rizik, izvestan rizik za dobijanje karcinoma. A ono što je uobičajeno da pričamo o zdravim načinima života, znači bavljenje sportom, da izbjegavamo da budemo gojazni, da pokušavamo da se hranimo zdravo, a to podrazumeva dosta voća, povrća, sveže hrane, što manje konzervirane hrane, jer konzervirana hrana u sebi sigurno sadrži i aditive i hemijska jedinjenja koja su kancerogena. I zavisno od te količine koje ćemo uneti u sebe, zavisi i da li će se ispoljiti bolest ili neće. Ono što je takođe u našem narodu uobičajeno je velika količina mesa koje je pripremljeno sa dosta soli, dosta nitrita i, što je još gore, dimljeno, ali dimljeno na onome toplom dimu gde je bilo mnogo čađi i onih ugljovodonika koji su takođe vrlo rizični za nastanak karcinoma. S druge strane, hormoni mogu da budu odgovorni za nastanak karcinoma dojke na prvom mestu, ali i drugih karcinoma, a hormoni se kumuliraju u masnom tkivu. Zato je bitno da izbegavamo gojaznost. Međutim, nije samo hormoni koji se nalaze u nama, nego i hormoni koji se nalaze u hrani. Jer gomila mesa koje se koristi može da bude tretirano hormonima
na prvom mestu da bismo dobili veću masu mesa. Tu su anabolici i drugi čak ne prirodni, nego veštački hormoni koji služe za dobijanje i produkciju većih količina hrane. Jasno. Malo pre ste, dakle, pomenuli hranu, ishranu, izbjegavati gojaznost. E sad, svi znamo da to u praksi nije toliko jednostavno. Sam uzimam i svoj primer. Uvek bih voleo da se hranim zdravo, ali prosto ne može da se izostavi neki slatkiš, ne mogu da ne pojedem meso i krompir ili onako da pojedem veću količinu mesa i tako dalje, tako dalje. A i mi Srbi smo poznati po tome da volimo da jedemo sve i svašta i da smo gurmani onako dobri. Da li možda nešto, neka određena hrana više može da doprinese tome da dobijemo neku vrstu karcinoma? Evo, upravo ovo što sam rekao, hrana koja je konzervirana, hrana koja je tretirana na različite načine u smislu poboljšanja ukusa i recimo spremana na roštilju umesto recimo kuvana ili na pari, povećava rizik. Ne znači da će svako ko koristi tu hranu dobiti, jer zavisi od količine koja je uneta. A naravno i od samog organizma koji je u stanju da eliminiše te štetne materije. Kod nekoga su ti kompenzatorni mehanizmi bolje, a kod nekoga lošije razvijeni. Tako da mi ne možemo u ovom vreme govoriti o nekoj organskoj hrani, jer zagađenja iz atmosfere, iz zemlje, ona utiču na to da sve te štetne materije uđu i u poljoprivredne proizvode, u voće, u povrće. Samo je pitanje količine koja će biti kumulirana. Dakle, ona hrana koju znamo da postoji u prodavnicama, koju kupujemo kao organsku, pa platimo čak i duplo više, ne znači da je potpuno organska zbog ovoga što ste... Jer kisele kiše, s druge strane pesticidi i herbicidi koji se već godinama nalaze u nekoj zemlji, ne mogu da se eliminišu u potpunosti iz proizvodnje takve hrane. E sad, doktor, da, htjeli ste da... Ja bih samo dodao vezano za hranu, da generalno taj balans i ta balansirana ishrana negde je ključ i za očuvanje zdravlja. Ovo sve što je profesor rekao, vezano za konzervanse i za aditive, to stoji, ali naravno bitan je i sastav hrane, podjednaka zastupljenost ugljenih hidrata, masti, proteina, da ne bude ničega previše, a s druge strane ničega premalo. Ali negde hrana jeste bitna, potrebno je raditi, da kažem, i na prevenciji toga. Recimo, pomenuo bi isto bitan moment za karcinom želuca, da treba raditi na eradikaciji Helicobacter pylori infekcije. Opet se tiče gastroenterologa, ali generalno zbog toga smo ovde. Tako da i tu negde treba biti svestan svih tih faktora rizika koji doprinose, koji su specifični za mogući, ne znači da će svako ko ima Helicobacter pylori dobiti karcinom želuca, ne znači da svako ko, što profesor kaže, jede roštilj, da će dobiti nešto loše, ali generalno treba biti umeren u svemu, treba prepoznati simptome na vreme i upravo je ta prevencija ključ, dakle taj screening. A screening znači prepoznavanje i zapravo regrutovanje zdravih ljudi da vi tu nađete prekanceroznu leziju koju ćete otkloniti i jedino tako možete 100% garantovati neko, da kažem, izlečenje i rešenje problema. E da, sad tu kada smo pominjali mlade osobe, mlađe od 40, mlađe od 30, i sami ste, doktore, rekli da prosto ne padne prvo na pamet, što je logično, da treba možda da se uradi kolonoskopija ili nešto da se proveri da li je rak debelog creva ili nečeg drugog. Kako da, eto, mi znamo, evo ja recimo 32 godine, da pomislim uopšte da je problem u nečemu tako. A možda još nemam neki simptom koji bih baš prepoznao. Možda su to neki sitni simptomi koje mogu da prepišem ishrani, raspoloženju, psihičkom, čemu god. Pa ono što mi, da kažem, u praksi na što pridajemo posebnu pažnju jeste upravo ta porodična anamneza, koja mlad čovek ima neke tegobe koje nisu, kao što vi kažete, dramatične, neka nadutost, neka gorušica ili tako dalje, i naravno nećemo pomisliti da ta osoba ima karcinom, ali onda ako pitamo ko je neku u porodici imao tumor želuca ili tumor debelog creva, onda prosto možemo da predložimo da proverimo želudac, da proverimo debelo crevo,
evo, prosto opet kažem, bolje proveriti i biti 100% siguran nego prepustiti slučaju. S druge strane, ukoliko ta osoba nema nikoga obolelog u familiji, a ima tako neke blage simptome, to je sad drugi scenario, da mi možemo da damo i neku terapiju i da sačekamo neko vreme, ali prosto napraviti kontrolu, vidjeti da li te gobe i dalje perzistiraju, da li traju te gobe i onda svaku te gobu koja remeti, da kažem, da se normalno funkcioniše, treba ispitati. A to se u 21. veku ne treba praviti sada jeres od kolonoskopije, od gastroskopije, to su metode koje se vrlo, da kažem, mogu lako raditi i prosto 100% kamerom proveriti unutrašnje želuca, unutrašnje debelog creva. Da, a i srećom su dostupne i dostup, što se kaže, apsolutno, brzo i lako može da se uradi. Otkloniti polip od koje je potencijalno kancerozna lezija i jedino tako, to je prava stvar da učinite da nekoga spasete, da kažem, karcinoma. Neće svaki polip otići u karcinom, to definitivno, ali jasno, svaki polip treba otkloniti. Šta je, eto, malo će zvučati onako ne baš lepo, ali eto, šta je zastupljeni, odnosno koje vrste kancera su najzastupljenije kada je gastroenterologija u pitanju? Tu definitivno prednjači karcinom debelog creva, potom se veća, da kažem, smanjuje se negde incidenca karcinoma želuca, upravo baš zbog eradikacije, zbog te helikobakter pylori, jer narod je opsednut ovom bakterijom i negde uvijek je tražimo, nađemo, eradiciramo, sklonimo je i ona je negde faktor rizika. Isto tako porastuje isto i karcinom pankreasa, te ciste pankreasa koje su nekad mogu da imaju neki određen kancerogeni potencijal i generalno tu treba obratiti pažnju i to se može, da kažem, prvo ultrazvučnim pregledima, a posle magnetnom rezonancom i tako dalje. Tako da generalno su to neka ta tri karcinoma u gastroenterologiji, naravno ne treba zaboraviti i ginekološke tumore, karcinom grlića, dojke, kao što već profesor pomenuo. Eto, profesore, koji su još onako kod mlađe populacije zastupljeniji? To je pretpostavljeno kod dama, karcinom dojke, ginekološki karcinomi i nažalost, delo je da je sve više toga. Tako je. Ima se utisak da je sve to u porastu. Nažalost, nemamo baš tačnu statistiku, jer uvek to ponavljam da kolege baš nisu ažurne u prijavljivanju novih slučaja batutu. Tako da pomalo nam kasne podaci, ali generalno iz godine u godinu između 5 i 7% više karcinoma odnosno na prethodnu godinu imamo. I još jedna interesantna stvar je nešto što će nam možda olakšati u budućnosti rano otkrivanje karcinoma, a na tome se radi i dosta se otišlo. Međutim, metoda još nije ozvaničena. Su takozvane tečne biopsije, odnosno liquid biopsije, odnosno analiza krvi na stranu DNK. Znači, karcinomi, spontano te karcinomske ćelije se raspadaju i oslobađaju DNK u našoj krvi koja može da se detektuje i traži se metoda kojom će se ta DNK prepoznati kao strana, da nije deo recimo naših raspadnutih ćelija, nego raspadnutih malignih ćelija i vrlo verovatno će u bliskoj budućnosti se to rešiti, tako da ćemo moći, nadam se, da kažemo da kod nekoga postoji karcinom, da se otkrije i u onoj fazi kada se ne vidi drugim metodama kao što je rengen, PET skener i tako dalje. Jasno, a koliko, kažete, u bliskoj budućnosti, jel su to nekoliko godina, decenije u pitanju? Ja mislim nekoliko godina da je u pitanju, jer sama metoda je već 10 godina u nekoj fazi ispitivanja i korišćenja, ali mora da se na neki način precizira, jer možemo da izazovemo i paniku kod nekoga kad kažemo evo imate stranu DNK, pa da li je to tumor ili nije. Tako da treba još određeno vreme da prođe da bismo tu metodu mogli rutinski da koristimo, a i naravno da metoda pojeftini jer još uvek je jako skupa. Jasno, to će onda tek da se razradi verovatno ceo taj plan koji će moći da olakša svima vama doktorima, a naravno da bude i od koristi. E sada, pominjali ste prevenciju i svi znamo koliko je to važno i uvek savjetujete i vi i vaše kolege da se uradite i ti preventivni
sistematski pregledi, da se prosto ide na godinu dana, čak i ukoliko nemamo nikakvih boljki, nikakvih tegova. E sada, hajde da nam samo skrenete pažnju, šta sve da obuhvatimo tim sistematskim pregledom? Šta, pošto znate i sami, odemo, oni možda ne pogledaju celo telo, ne uradi se svuda ultrazvuk svakog dela tela i tako dalje, pa nam skrenete pažnju, na šta da obratimo pažnju, šta sve da uradimo, da li da se uradi generalka, što se kaže, potpuno sve da se pregledaju. Postoji neka osnova onoga što treba jednom godišnje da se uradi, pored kompletnih laboratorijskih analiza. Ultrazvuk stomaka, kod žena ginekološki pregled, ultrazvuk dojki, kod muškaraca urološki pregled. I to je neki minimum i osnova od koje treba krenuti. A onda, zavisno od toga i od anamneze i od životnih navika, treba možda uraditi još neke dodatne pretrage. Ono što bih ja uradio jednom godišnje je svakako rengenski snimak kod pušača. I recimo kod ljudi koji rade u rizičnim sredinama, koji su izloženi nekim mogućim profesionalnim karcinomima, koji rade u rudnicima, u proizvodnji azbesta, hemijskim industrijama, takođe treba uraditi malo detaljnije možda toksikološke analize i uraditi rengen ili čak i skener pluća jednom možda u dve godine. Jednom u dve godine. Ja bih dodao za karcinom debelog creva, gde prosto postoji nacionalni program za screening ovog karcinoma, gde se svakoj osobi nakon 45. godine, koja je zdrava i koja nema nikakvih simptoma, a opet to ponavljam, znači reč screening, da se tim osobama uradi test na okultno krvarenje koji se radi iz stolice. Ukoliko je on pozitivan, ide se na kolonoskopiju. Nema potrebe da se, ukoliko je pozitivan, ponavlja, dešava se u praksi, pogotovo u domovima zdravlja, da se on, ukoliko je pozitivan, traži i drugi negativan. Nema potrebe. Jedan test FOB godišnje, pozitivan, jednako je kolonoskopija. I to je jedini način da se otkrije, da kažem, jedini način skrininga karcinoma debelog creva nakon 45. godine, jednom godišnje FOB test. A pacijenti koji imaju pozitivne, ovo što smo već pričali, anamneze, u familiji obolele članove, oni direktno idu na kolonoskopiju, njima ne treba taj FOB test. I tu može da se uštedi zapravo, uštede i testovi, koji ćete prosto, koji se nekad koriste, a prosto u tim momentima i ne moraju da se koriste, što se tiče konkretno karcinoma debelog creva. Isto tako bih spomenuo jednu vulnerabilnu, ranjivu populaciju pacijenata sa Crohnovom bolesti ulceroznim kolitisom, kod kojih takođe postoji veći procenat i veća verovatnoća da nastane karcinom debelog creva. Njima isto ne treba FOB test, njima trebaju kolonoskopije, oni imaju upale u debelom crevu, tankom crevu, i ukoliko ta upala se ne leči, to može da se nekad godinama nakon toga desi karcinom. Tako da tu treba obratiti pažnju i takve pacijente gledati, da kažem ono što bismo rekli, sa četvoro oči. A mlađi od 40, mlađi od 30, eto od 30 da pomenemo što smo i rekli u najavi ove neke podatke. Mlađi od 30... Je li dovoljno ultrazvuk možda za, izvinjujem se doktore, za debelo crevo? Da li on može da pokaže to, ne može da pokaže za, ne znam, želudac, za pankreas? Šta kad odemo na sistematski da... kada je gastroenterologija u pitanju? Znači, zdrava osoba, znači mlađa osoba koja nema gastroenterološke tegobe, nema indikacija za gastroskopiju, nema indikacija za kolonoskopiju, tako da se tu prati, gleda upravo naspram te, opet ponavljamo, i možda smo malo dosadni, ali generalno želim da taj moment, da tu poentiramo sa obolelim članovima, je li jako bitno taj moment porodične anamneze. Jasno. Gospodo, hvala vam mnogo što ste danas bili gosti našeg jutarnjeg programa, pričali na ovu temu. I evo još jedna stvar, profesore, malo pre ste pominjali ishranu, hranu, i kada smo pričali o tim generacijama različitim, i evo da napravim paralelu, nešto ste iskusniji od nas dvojice, ja sam možda trenutno najmlađi, doktor Marković je tu nešto malo od mene iskusniji, tačno imamo možda i primer tri različite ispade da sam ja zbog načina života ishrane u većem riziku možda od vas ili od doktora, je li tako? To na osnovu ovih nekih istraživanja, to je ono što smo rekli. Sada svi u istoj situaciji što se tiče rizika. Znači, ako postoji rizik, sad mi smo u istom riziku, samo što ste vi mlađi, i onda sad dolazimo u tu situaciju da i mlađi počinju da obolevaju u ovo vreme. Jasno. I bilo kakva nedoumica, tu smo. Stres i panika je nešto najgore što može da se desi među ljudima, tako da apsolutno smo tu i otvoreni uvek za svako pitanje, sugestije, sve što treba.
Hvala mnogo, gospodine. I apsolutno ne treba čekati da nešto samo od sebe prođe, što je neuobičajeno u našem organizmu i našem životu. Treba proveriti o čemu se radi i javiti se lekaru. A mi uvek kažemo proći će. Samo će. Samo će. Proći će, to je nešto, dobio sam udarac ili loše sam spavao ili sam se okrenuo. Da. Hvala mnogo, gospodine, što ste bili naši gosti.